Zadnjih dva mjeseca radimo obeležavanje svinja i vakcinaciju svinja protiv klasične kuge svinja. To je jedan od uslova ako bi došlo do afričke svinjske kuge da bi država nadoknadila vlasnicima svinja jer dolazi do eutanazije, znači stamping out metode uništavanja svinje jer vakcina protiv afričke kuge svinje ne postoji. To je jedna od retkih bolesti gde nije do sad pronađena vakcina i nažalost tendenci su da neće ni biti pronađena jer virus je dosta mutira tako da je jako teško napraviti vakcinu. Što se tiče vakcinacije protiv klasične kuge svinje i obeležavanja svinja, obeležavanje 100 dinara, vakcinacija je besplatna, ali nalazimo na velike probleme. Dolazimo u situaciju da znamo da ljudi čuvaju svinje, mi dođemo u njihovo dvorište, oni kažu da nemaju, da će da ih kolju uskoro, tako da velikih problema ima. Znači, ta vakcinacija svinja i vakcinacija pasa protiv besnila su nam najteže akcije u veterini. Nažalost, naši ljudi još nemaju dovoljno savesti i možda treba još na tome da se radi, da ne samo da su dužni i obavezni to da radi, nego radi to i za njihovo dobro, ali ima puno problema u našoj državi, što finansijskih, što drugih, tako da ljudi neće ni 100 dinara da izdvoje da bi obeležili svinju ili prase, a kad dođe do problema, onda mi nismo došli. Ima mnogo tih slučajeva kad inspekcija ide i nalazi na obeležene stoke, na obeležene svinje, a znam sigurno da smo bili i da su rekli da nemaju. Slična situacija je sa vakcinacijom živine protiv atipične kuge peradi, znači za jedno dvorište je 100 dinara, ljudi jednostavno ne žele da daju tih 100 dinara da vakcinišu svoju živinu protiv atipične kuge peradi i u budućnosti bit ćemo prinuđeni da pišemo aktivne nadzore kao što je bilo to slučaj kod prodaje teladi, nelegalne prodaje teladi i goveda. To prosleđujemo veterinarske inspekcije koja prosleđuje sudi za prekršaj i dolazi do kažnjavanja. Do sada je bila najniža cena kažnjavanja 6.000 dinara, ako se to ponavlja plaćaju 11.000 i 50.000, tako da se nadam što boljoj saradnji sa vlasnicima što svinja, što živine.